Noću da vas kidnapujem, stavit ću vam lisice i stavit ću vas u kavez. To je anarhija, neka vrsta anarhije, da se inače ne zna, u tom smislu slobodno prođe. Dobar dan. Dobar dan, zdravo. Nalazimo se ovde u Studentskom parku i prišli smo vam sa ovim našim znakom. Na njemu piše poslušan si kao ćaci, promeni mi mišljenje. Evo da otvorim ovu temu za danas. Da li znate šta je saglasnost? Vrsta pristanka, tako. Da li smatrate da svako treba da poštuje vašu saglasnost u okviru onoga što je vaše? Naravno, apsolutno, svaki čovjek ima prostor neki svoj. Da li to važi za sve interakcije između ljudi? Apsolutno. Okay. Kako se osjećate kada neko ne poštuje vašu saglasnost? Pa kako se ja lično osjećam? Da. Znate kako, možda se popusti jednom, dva put, tri put, to je to, već više ne. Da. Mislim, ako postoji znači, neki dogovor, ako to ima smisla, to popuštanje, ako je to smisleno, onda da, ne treba biti u svakom slučaju tvrdoga, treba pružiti šansu i vidjeti kako to funkcioniše i kako bi moglo da funkcioniše. Naravno, postoji neka linija sigurno dokle to ide i dokle... Da. A da li smatrate da je u redu braniti se od toga kada neko pokušava da, na primjer, uzme nešto što je vaše bez vaše saglasnosti ili kada neko pokušava da vam nametne da radite nešto iako vi to ne želite? Apsolutno, naravno, kažem, postoji granica dokle to može ići. Ako neko silom želi da vam nametne nešto, da vi radite nešto vi ne želite ili da vam silom uzme nešto što je vaše, da li je u redu braniti se silom? Naravno da je u redu braniti se. Odbrana je uvek poželjna i logična i svojstvena čoveku. Ako uzmemo za primjer porez, kako se predstavlja, to je neka naša građanska obaveza da mi plaćamo državi... Namet, porez, kako god hoćete. U suštini to je namet, to je nešto što mi ne možemo svojom voljom da biramo da li želimo da platimo ili ne, ali je to nešto što naše dajemo, da kažem, državi. Jeste, da, uzor na to smo dobijamo i mi, prisiljeni, je li tako? Verovatno nešto. Pa da li smo prisiljeni ili nismo, vi to prihvatamo. Da li smo prisiljeni? Da li smo prisiljeni da plaćamo? Pa ja ne znam u suštini da li nismo prisiljeni, u svakom slučaju čega plaćamo. Da smo prisiljeni, ne bi sigurno plaćamo. Ako ne bih želeo da platim porez, da li bih bio prisiljen da ga platim? Pa vjerojatno bi neke konsekvencije snosili. Pitanje je sad kako i mislim da većina ljudi o tome ne razmišlja uopšte na taj način. Koje bi to posledice bile? Pa vjerojatno neke pravne posledice sigurno postoje sad, koje su, ja ne znam, iskreno, vjerojatno postoje neki rokovi i tako dalje. Naprimjer, ja ne želim da finansiram državu, ne želim da plaćam porez, ne želim da dajem, da kažem, od svojih delova prihoda na ono što oni hoće, ja bih pomogao, ja bih platio sve što ja smatram da treba, ali ne bih želeo njima da dajem. I ako im ne dajem, da li će oni mene fizički da nateraju da ja to dam? Pa ne mogu nikako fizički da vas nateraju, kako mogu da vas nateraju. Znači, ako ne mogu da me nateraju fizički, zbog čega bi ja onda uopšte to plaćao? Pa ne znam kako da vam kažem s te strane, kako vi gledate, ali znači postoji nešto što je, eto recimo, ako uzmemo primjer tih nekih društvenih, odnosno socijalnih mera koje država pruža i daje, mada je to danas svedeno na neki minimum u suštini šta država daje. Pa da gledamo neki reciprocitet u tom smislu, ali mislim da... Naprimjer, ja da sada dođem vama i da kažem morate da mi platite, a ja ću vama da pružim za uzvrat tu i tu uslugu, ali morate. Ako ne platite, ja ću da vam naplatim kaznu, a ako vi nećete da platite kaznu, ja ću da vas kidnapujem, stavit ću vam lisice i stavit ću vas u kavez. Mislim da to ne ide tako. Kad bi ja tako pristupio vama kao čoveku, da li biste me smatrali za pravednog? Pa naravno da ne, apsolutno ne tako. Daleko od kaveza i daleko od lisice i svega toga. A da li smatrate za pravedne te ljude koji to rade u ime države, koji isto to rade? Naravno da ne. Ne znam za taj primjer, evo sad čujem od vas, ne znam da li je to istina i da li je to... Pa ukoliko... Ja pokušavam da vidim to s te strane, eto recimo, onda bi trebalo da platimo svi školstvo i zdravstvo, mislim, jako je očajno i kakvo god da je, opet znači postoje te neke, znači taj neki reciprocitet, a sad koliko je sad u toj meri to opravdano, ja sad stvarno ne znam. Ne znam, recimo ovdje je porez skup u Beogradu, znam. Veliki su nameti, zato je prevoz besplatan.
Da, ukoliko ne plaćamo to što oni od nas zahtevaju, inače bi to bila prazna pretnja, niko ne bi ni plaćao, odnosno ne niko, nego samo ljudi ne bi plaćali zato što se ne slažu sa različitim aspektima toga. Tako je, toga bi se možda pokrenulo ili kad bi neku inicijativu... Zbog toga je to prisila u suštini, ako se ne plati, doći će do kazne, ako se ne plati kazna, doći će do kaveza, odnosno zatvora, da kažem, prosto fizički će neko biti nateran na kraj. Ja sad ne znam, recimo, znam da to bilo, ne znam da ste upoznati za krov nad glavom ljudima kad su otimali ove stanove, ovi izvršitelji. To je sad sprečeno i doneti da neki zakon, znači da niko nema pravo da mu oduzme mjesto stanovanja. Tako zvani krov nad glavom, eto, recimo, to je možda nešto pozitivno sad u celoj toj priči. Ne znam da daleko od toga prisila, daleko bilo taman posla, to ne bi niko dozvolio. Ja mislim da ne bi niko. Ili ja ne znam nikog u svom bližem okruženju da je zbog poreza išao u zatvor sad trenutno, što nije platio ili tako dalje, tako dalje. Da. Jer čovjek jednostavno kad nema da plati, postoje vjerojatno neki drugi načini kako se to reguliše i kako to funkcioniše. Vi plaćate porez i recimo sad oni taj porez raspodeljuju na razne različite stvari. I sad ako biste vi saznali da oni deo tog poreza daju na nešto sa čime se vi ne slažete ili ne biste želeli da se taj novac upotrebljava tako, kako biste se osjećali? Pa, vjerojatno koja je većina ljudi, ko bi to volao, ali mislim da niko na te teme uopšte ni ne priča, ni... Pa jeste, evo sad pričamo zato i kažem, da. Logično je da se ne bi naravno složili. Ne znam šta će da se desi. Da li smatrate da u toj situaciji bi trebalo da nalazite opravdanje za njih zbog čega oni to rade ili bi trebalo zapravo da se organizujemo sa ljudima sličnim nama koji su shvatili da je to nije u redu pa da vidimo da li možemo i kako nešto učiniti? Da, ali nisam za neke baš neke radikalnije, mislim da tiha voda breg roni. Zbog toga je i znak, u suštini kažemo ljudima ti si poslušan kao ćaci zbog toga što ljudi slepo prate autoritet. I sve što im autoritet ne može svako da bude autoritet, prvo znači to mora da se razgraniči. Ja prave jako veliku razliku između toga kada bi neka individua kao ja ili vi došli njima i rekli sad moraš da mi platiš za to nešto ili ću te stavim u kavez, oni bi se onda osjećali i besno i ljuto i branili bi se silom, kao smo rekli jer je to opravdano braniti se silom od nasilnika, ali kada je u pitanju neko iz države koji ima neke rituale, neko delo, koji ima prosto veru tih ljudi, jeste. Onda protiv njega se neće braniti, kod nas je to, izvinite, kod nas je to ukorenjeno, taj neki, to što kažete, ti autoriteti, to došlo vreme da se to čak preispite, da se vidi šta kako. Jer zloupotreba je svih nekih ljudi koji su na nekim bilo kakvim, da ne kažem, ajde funkcijama, na nekim odgovornim mestima, gde su teze zamenjene, gde u stvari ispada da su... Mi smo zapravo, oni su zapravo tu za nas, a ne kontra. Da se oni ponašaju kao da smo mi njihovi zamorčići. Tako je, da smo mi njihovi robovi. Tako je. Što zapravo su nas i stavili u tu poziciju, jer zapravo mi dajemo deo prihoda našeg rada njima. Naravno, mi sve plaćamo, mi to sve finansiramo. Tako je, slažem se, apsolutno. I oni su nas stavili tu poziciju, a prodali su priču da to rade zbog nas. Mi sad ne znamo, oni bi to trebali, znači, sve transparentno da stave, da se vidi gde, šta, kako. Šta se troši, na šta se troši, na šta tu ide i tako dalje. I ne bi trebalo da bude prisiljeno, zato što ukoliko me neko prisiljava, kako ja da verujem u dobre namere nekoga ko mene prisiljava da ja nešto radim ili da mu plaćam deo svog rada. Jedina razlika između robova nekada koji su radili, onako bili zatočeni i radili na poljima pirinča je što su oni 0% dobijali samo koliko da prežive su im davali, a mi dobijamo 50%. Tako je, mi smo možda na nekom većem stupnju. Mi smo neko, da kažem, umotano robovlasništvo, onako za pitkije, da bismo se osjetili kao da nismo robovi, a u stvari jesmo, da. Ali ne znam šta je cilj u suštini Razumem čemu vodi cela priča, kojim akcijama, jer priča bez akcija nema nekog smisla. Pa eto da vidimo koje su moguće akcije ukoliko mi shvatimo da se nalazimo u tom nekom robovlasničkom sistemu gde nas neko iskorišćava, koje su naše moguće akcije, kako da pod broj 1 uopšte ne podstičemo taj sistem, hajde da kažemo. Neke stvari ne možemo, recimo, ako ne plaćamo porez, oni će da nas stave u kavez. Onda će da bude totalna anarhija, prosto su jači od nas. Jesu, pa zakon jačeg vlada, da, u suštini je tako uvijek. Da, što se tiče same anarhije, to je malo i zabluda, jer obično anarhiju povezujemo sa haosom i mislim da su nam isti oni prodali tu priču, a zapravo anarhija kao reč znači bez vladara. Kao što je monarhija jedan vladar, tako je anarhija bez. I bukvalno upućuje na to da niko ne bi trebalo da vlada drugima dok ne ugrožava nekoga.
Dakle, ako ja ne ugrožavam nikoga, živim svoj život, radim svoj posao, prodajem svoje neke usluge ili proizvode, niko ne bi trebalo mene da dira i da od mene silom zahteva nešto tako. Tako je, slažem se. I to bi onda bila neka, da kažem, anarhija gde niko ne bi vladao ni nad kim. Nisam mislio u to smislu anarhija kao anarhija. Nego više kao haos. Kao opšti neki manje haos. više kao nego da se ne zna znači ko pije, ko plaća. Mislim da sad zapravo je anarhija. Ja mislim da je sad anarhija. Što se tiče tih akcija koje smo mogli da uradimo, ne postičemo taj sistem. Pod broj 1 je da ne glasamo. Dakle, mi svojim glasom kad izlazimo na izbore... Ja ne glasam, evo ja ne glasam već znači zadnjih od 5. oktobra. Da. Eto, ja sam možda, ne, da li sam još jednom biše izašao više, ne, ja sam shvatio da to nema smisla jer to je takva manipulacija svim tim da to prosto nema svrhe, nema logike. Nema smisla jer je kao neki ritual koji služi da nas ubedi da imamo moć i kontrolu, a radi se jednom u nikada i tako dalje. A druga stvar je to što mi na taj način dajemo saglasnost nekome da vlada. Znači mi izlazimo da biramo, neko će nad nama da vlada. Ja mogu da biram za sebe, da kažem, ajde ti vladi na danu. Ali odakle meni pravo da ja biram za vas ko će nad vama da vlada? Stavili su nas u koš da mi jedni drugima namećemo ko će kime da vlada. Pa to je anarhija, neka vrsta anarhije, da se inače ne zna, u tom smislu slobodno prođete. To je više kao neko opšte vladanje, to je totalno suprotno od anarhije ako bismo se uhvatili za reč, da kažem. Dobro, ali termini nisu ni toliko važni. Druga stvar je da bismo trebali da izbegavamo da radimo u državnim ustanovama koje se finansiraju od poreza. Zato što na taj način, ako ja na primjer radim u nekoj državnoj ustanovi, pružam neku uslugu i moja plata dolazi od poreza, to znači da ja smatram da je u redu da neko bude prisiljen za uslugu koju ja nudim. To je poruka koju ja šaljem. Možda ti ljudi to, ne možda, nego sigurno tako to ne gledaju, rade svoj posao, pružaju uslugu koju pružaju, ali kad se pogleda logički, dakle oni zarađuju od prisiljenog otetog novca, što znači, ostajući toj situaciji, oni poručuju svojim delima u redu je da neko bude prisiljen silom za ovo što ja radim. Može, neku ruku može tako da se gleda, sve zavisi znači iz kog ugla i koja je perspektiva svega toga. Na kraju se sve svodi na to da sebe promenimo. Ako sebe nećemo moći ili ne želimo da menjamo, ne možemo da očekujemo od drugih. Treća stvar je da ne uzimamo za projekte kojima se bavimo subvencije od države. Zato što je opet ista stvar, to je opet otet novac. To je kao da ja sad odem opljačkam nekoga i onda dam taj novac nekome ko bi da radi neki super projekat, lep projekat, ali to je otet novac. I ako taj neko uzima taj novac i saglasan je da se to dešava, onda je on saučesnik u pljački, kako bih rekao. Tako da, ako uzimamo subvencije, saučesnici smo u pljačci. Pa tako ispada trenutno, da. Nažalost tako ispada. Da. Kroz ovaj sistem tako ispada. Da. Iako se možda ne bi složio, ali... Kroz bilo koji sistem koji se zasniva na prisili. A imamo mnoge sisteme koje možemo da napravimo bez prisile. Ja ne znam kako bi sistem to moglo da bude. Nekako meni se zvuči kao utopija, znate. Ja zapravo mislim da je utopija ono što ljudi veruju da može da se napravi sistem koji funkcioniše na prisili, a da sve idealno funkcioniše. Da verujemo nekome ko nas pljačka. To je za mene utopija. Kako ja da verujem nekome ko će da me prisili na to? Nisam neki, kako se zove, stručni za posebno za te neke organizacione i društvene uopšte nauke, a to nešto čisto laički, što... Razumem. Što eto mogu da logički da moj mozak što može da procesuira. I to fair, ja to poštujem baš koji ljudi koji znaju da stave granicu, kaže aha, okej, nisam ovome razmišljao, sad bih volio da razmislim ili nisam se bavio. Mnogi ljudi su skloni tome da samo se zainate, nešto ih tu pogodi, osjećaju se nesigurno u svojim pozicijama i krenu onda da pravdaju to nasilje i tako dalje. To je često što viđem s ljudima, tako da drago mi je da... Mislim da je to neka vrsta ovih ćacija i toga, da je to neka vrsta straha i te neke, znači, kako se zove, prisilne, da ne kažem, to je prisila, naravno da je prisila. Jer tebe ako neko ucenjuje poslom, ja to sebi recimo nikad iz svoje pozicije ne bi dozvolio. Neko može, neko smatra da je, pravdajući time, eto, da nisam ja, bio bi neko drugi ili da su ovi bilo bi isto, možda bi ovako bilo gore itd. A u stvari, ne znam, mislim da većina ovog naroda i ovi ljudi koji su izašli na ulice i ovo što se sve sada dešava, otprilike shvate o čemu se radi. Ne mislim da će nešto dobro da će neko tu uspeti da se nametne uopšte. Jer mislim da i ako se nešto kao navodno bude promenilo, mislim da to opet ima ljudi koji to kontrolišu i koji to
jako dobro rade. Da, naravno, koji su to učili, vežbali generacijama i tako dalje. I nekako, slažem se, mislim da zapravo tim putem gde će se opet uspostaviti neka druga vlast koja se isto zasniva na prisili se neće stvarno ništa promeniti na, kažem, dubinskom nivou. I mislim da se i čak ljudi plaše toga, jer im ideja toga da niko ne vlada deluje kao da veruju da su drugi ljudi zli i da zapravo zbog toga niko nikome neće ništa pomagati i bit će opšti kaos. Pa stvoreno je to nepoverenje jednostavno prvo među ljudima. Mene tu poražava to što ljudi žele da ostvare tu sigurnost tako što pristaju na to da drugi budu opljačkani. Jeste. Prosto kao recimo doprinosi za nezaposlenost, za zdravstveno, za penziono, pristaju na to da se sigurnost ostvari prisilnim pljačkanjem drugih, umesto da se ostvari, da kažem, prirodnim ljudskim odnosima. Mi smo prošli kroz te neke, mi smo i dalje u stvari u tranziciji, tako, mi smo iz nekog društva, da kažemo, tog nekog socijalizma prešli i šta smo sve preživjeli, gubi se, znači sve se to nekako gubi i sve to što... Odnosi među ljudima se gube. Uopšte sve, kako se zove, sve više, znači više ništa više nije jasno da može da se razabere, da se kaže tako. Jeste, svašta se gubi, ali između ostalog i ta sigurnost među ljudima, poverenje i tako dalje. I mislim da je tome i doprinelo ta distanca, to što se ljudi oslanjaju više na državu nego na druge ljude. A to je čitava... Zato što je to ukorenjeno, zato što je to... Jednostavno, nije od juče. Da, ja volim pitam pitanje, da li biste se osjećali sigurnije pored nekoga ko želi tu da bude za vas kada vam je potrebna pomoć da vam pomogne, ili pored nekoga ko je prisiljen da to čini. I svima nam je nekako jasno u tom trenutku da bismo stvarno volili da bude tu neko od nas. Pa, to je ono što očekujemo od lekara, tako, da bude lekar, znači prvenstveno da bude taj koji hoće da pomogne, a onda tek ostalo, tako? Da. Danas je to, ajmo kaže, neka vrsta prisile, ispada da je on prisiljen ispada da smo mi prisiljeni da idemo kod tog lekara i tako. To je, može se nazvati jedan vid prisile i da. Loše napravljeno, da. Eto, ideja je bila to da razgovaramo o tome da treba da vrednujemo sebe i druge ljude, dakle da se uzdignemo u vidu samopoštovanja, da ne dopuštamo da nam drugi krše našu saglasnost u okviru onoga što je naše, da poštujemo tuđu saglasnost u okviru onoga što je njihovo i da se to ne zaustavi samo na tim odnosima 1 na 1, nego da to primenimo na sve ljudske odnose. Da, ali ja mislim da čovjek uopšte nije u tom pogledu uopšte evoluirao. Mislim da je sve isto. Ali eto, to je za nas da razmišljamo, vas, mene i za ljude koji gledaju da razmišljaju o tome. A tek kao društvo. Ovo je, mislim, došlo već i polako ide u nekom smeru koji nije, po meni nije kako treba. Mislim da odavno ide u tom smeru i da jedno može da se preokrene ako mi kao ljudi iznutra shvatimo šta je ono, kako ga mi podstičemo sve oko nas. Jer mi tome dodajemo ulje na vatru, da kažem. Mi podstičemo to našim verovanjima, našim strahovima, našim ponašanjem i mislim da je ključno da razumemo neke ove stvari i da onda prestanemo to što je većoj meri moguće da radimo, da širimo onda tu priču i tek tako ćemo možda moći nekako dubinski da izdignemo se iznad toga, inače ćemo samo da nastavimo. Pa ne, mislim, pa baš to i kažem, mislim da se ništa tu nije promenilo, mislim da je to sve ostalo isto. Mora početi. Mislim da čovjek nije, čak smo više i degradirali. Mislim da su ljudi pre više bili prijemčiviji uopšte, ne za ovakve razgovore, nego uopšte za razmišljanje, tako, jer mi, znate, pitanje je više gde su ti veliki umovi, gde su ti veliki ljudi, da toga više nema, da, ne znam. Ko je to preuzeo, koga mi sad imamo tako? Ne znam, možda ja grešim, možda nisam u pravu, ali... O svemu treba razmišljati definitivno i preispitivati sve. Nema ni društva bez obrazovanja, bez obrazovanja na prvom mestu, pa onda sve ostalo. Jeste, edukacija ljudi, mislim i razgovori o svemu i bez mnogo tabu tema, ali pre svega da svedemo to na realnost, da vidimo šta se u realnosti dešava i da probamo da ne učestvujemo u tome. Eto, toliko, ja bih rekao, hvala još jednom. Hvala na razgovoru. Pozdrav. Hvala.